Gacina 2 inače dolazi iz Primoštena. Najbolji mlađi senior gladijator lige za 2018. godinu. Prva runda i odmah razmena udarac. Gacina drži visoko belku sa visokim, visoko podignutim rukama i kao da želi da udari od ovih. Čini mi se da ne zarezuje baš mnogo Gacina. Ne daj mu nikakav respekt. Ne, i napada. Dole, prednji pa... Čake, brži sa prednjom rukom i duže. I nekoliko puta je pogodio. Jako je prilično opušteno okrenuo Gacina Duji sam uvereno. Prilično opušteno. Dobio je 2-3 udarca. Dao mu izuzdanje, Drinčić Dušan. Opet ide Drinčić. Mislim da je našao slabu stranu. Visoko stoji glava, nekako gore. Prilično visoko. Gacina Duje lako se namešta za udarce. I lako prima te kroše. Ne znam koji su mu planovi, ali ovo nije dobro po njega. Evo ga, dupli prednji, direkt desni. Nije pogodio, ali odlično. Drinčić Dušan vodi ovu borbu. Odlično. Opet prednji direkt, Drinčića. E, probudio se hrvatski takmičar. Hrabar je Gacina, ne ide unazad, stalno želi borbu, ali bolje se snalazi naš Drinčić Dušan. Više udaraca, konkretnije. Var u ovoj prvoj polovini prve runde. Evo da odupli prednji direkt. Mislim da je počela čista razmena udaraca. Takav stil borbe nameće Gacina Duje. Uzvraćamo uvek Drinčić. Gacina je primio odličan i jedan pa drugi prednji direkt. Mislim da ga često pogađa Drinčić. I sa desni, pa levi. Kad god krene Drinčić, on nekako pogodi. Nađe put. Mislim da su mu ruke kraće bar 5 cm. Jaka prva runda. Jak tempo prve runde. Ok, Drinčić prednji pa zadnji. Sad je pogodio i Gacina. Tako je, vraća. Dugačije su ovo ruke. Tempo, stalno ide napred, traži otvorenu borbu, traži razmenu. Što njemu lično ne bi trebalo da nema potrebe za tim s ovom visinom. Tako je, ali iskorišćava to naš Drinčić Dušan. Odgovara mu ovaj stil borbe. Naravno, jedino je pitanje kako je kondicijono spreman, zato što je stvarno visok tempo, non stop, mnogo je bačenih udaraca ovde. Nema odmora, stalno su razmene, tako da nadam se da će i u drugoj, ako dođe do treće runde, Drinčić Dušan biti isto ovako dobar kao što je u prvoj rundi, koja sigurno je otišla na njegovu stranu. Da, da, da. S ovim tempom neće doći do treće runde. A ne, pašće tempo već drugom polovinu. Da, teško ćemo da gledamo možda baš ovako, jakom tempo, drugu ili treću runde. Jedino što može da otera, da odluči onu drugu stranu držanja i grljenja. Zbog neiskustva. Gledamo sada kako opustva da otvira daje Dragan Dosiljević druga. Prvih slobodna. Čini mi se da mu je dao uputstvo da namesti zadnji taj direkt. Druga runda. Da ide tako, da ide odmah prednji pa zadnji. Ali da i sastavi jedan za drugi. Tako. Sluša to Drinčić, moram pohvaliti. Tačno to što je rekao njegov trener, on je to i uradio. Evo, daje rezultate. Gacina uopšte ne spušta glavu. Bez obzira na primljenje udarce. I čovjek ide samo napred, on nema kretanje levo desno. Ništa, ništa. Visoko podignuta glava i ajmo napred. Kao da je trenirao Kyokushinkai karate, a ne boks, takav mu je stav i kretanje. I ponekad ti pogodi preko. Pa da, u toj... Dosta je visok, visok je za... Paci 4-5 udaraca, jedan prođe. Evo i ta, opet desni, pa opet. Duže su mu ruke, to
Drinčić mora da povede računa o tome, pošto će ga on presretati sa ovim dugim udarcima. Evo, sad je to uradio, dva. Gacine duje, nisko drži ruke, ali često baca udarce. I presreće ga. Tako je. Evo ga opet. Mora prvi da krene sada Drinčić Dušan. Umorio se Drinčić. I sad će najvjerojatnije krenuti da razmenje udarce bez potrebe. I ono što ste najavili, verovatno će biti dosta klinča, grljenja, kako bude tempo opado. Dva udarca u pleksus Kacina. Da, opada, opada tempo, normalno. Prva runda je bila prejaka za njihov uzrast i iskustvo. Da, i spremu koju su donijeli na ovaj turnir. Koja je relativna. Da se Gacina malo umorio, međutim on pušta, dugačko pušta ove ruke i pogađa. Ne jako do duše, ne, ali pogađa. Onako baca iz ruke, baca, što bi rekli, nije to nešto iz tela, nije su to baš ono snažni udarci, ali pogađa. Pogađa, da, u serijama je. Evo još jedan prednji, pa desni. Klinč, sudija. I podvaja, 30 sekundi do kraja. Jedva čekaju da dođe sudija da ih razdvoji. Ovo je knockdown, da. Da, istrošili su prvoj rundi. Ušao je u tempo koje je nametnuo Gacina Due, koji je spremniji. Jako visok tempo je zadao. I sad ide, opet će ići u razmenu. Evo sam kraj druge runde, 10-11 sekundi. Dobar, nejak udarac Drinčića u stomak, da je trebao malo jače, ali nije bio siguran da li je posle stopa. Gacina Due osvaja drugu rundu. Tako je. 1-1 u rundama, knockdown je bio brojan našem Drinči Dušanu, koji odlično radi u prvu rundu. Odlično. Rekao sam ja, potrošit će se. To je ipak deo neiskustva. Jedino da je meč da je krenuo da završi meč u prvoj i eventualno prva polovina druge runde, inače ne može, nema snage da izdrži do kraja. Kao što se ovaj